Dobar dan. Dobar dan. Došli smo u Božici, kod samohrane majke Renate. Vi ovde živite sa decom? Jeste. Ovo je policijski objekat? Da. Imate samo jednu sobu, jel' tako? Pa i da, imamo jednu sobu i tamo imamo još jednu. Jel' imate kupatilo? Nema. A vodu? Vodu, samo imamo mašinu za pranje i samo za nju je uvedena voda, onako nisam bila u mogućnosti da uvedem, pošto sam sama i majka mi je pre 2 godine umrela. Imala sam i brata, radio u žandarmeriju, poginuo je. I otac mi je umro. I ostala sam sama. A je li teško bez vode? Gde se kupate? Pa teško je. Kupamo se u koritu. A kako živite? Od čega živite? Pa živimo teško. Od materinski i dečji dodatak. I do pre mjesec dana sam imao, Tonče mi obezbedio platu. Znači radili ste, jel tako? Da. Šta ste radili? Radila sam, čistila sam po puteve. Ovo, i ovaj, idem u pečurke, idem u šipke, idem da pomažem ljudima. I tako teško je. A šta vama najviše treba? Pa meni najviše treba kupatilo. I krov nad glavom, pošto ovo nije moje. Nemam nigde ništa. A muž vas je ostavio, jel' tako? Da. I on vas više ne zove? Ne. A možemo mi malo da snimimo kako vam je unutra? Pa može. A i tamo ste mi rekli, ima jedna soba. Da. Ali nemamo, tu nemamo sve. Izvinite, daj mi da se telefon da uspeti.